What's up, bitches, mi smo Neonske petunije. I danas nismo same, sa nama su danas Stefan, tamo, i Danica. Da. I danas ti pričaj. I danas reaktujemo na Tool Eulogy. Koju je pesmu predložila ova osoba? Koju je predložila? Predložila? Pa ovu pesmu je predložila ova osoba. I počnimo. Samo pusti. Dobro. Mi znamo pesmu, oni ne znaju. Ne znaju oni, mi znamo, mi smo. Panovi. Da pojačam malo. Pali nam da ovdje duže. Ne, to je pa da će neku daru šolju. Dobro. Da počne. Da, malo je. Build up. Sad ima više šolju. Da, nekoliko šolju. Bas. Nice. I Kao pata. sad ću parice. Oh yeah. Moram ti ovaj font.
internet ne stava. Don't you dare! Jeste, sve si na mesti, ajde. To ne mogu. Počinjemo Širiš se, brate, pesmu. širiš se. 3, 4, sad! Standing above the crowd, he had a voice that was strong and loud, and swallowed half the sound, 'cause I'm so eager to identify with someone above the crowd, someone who seems to feel the same, someone prepared to lead the way, and someone who would die for me. Will you now? Would you die for me? Don't you fucking lie. Don't you step out of line. Don't you step out of line. Don't you step out of line. Don't you fucking lie. You claimed all this time that you would die for me. Why then are you so surprised when you hear your eulogy? He had a lot to say. He had a lot of nothing to say. He had a lot to say. Morat ćemo da vratimo opet. To su zaključala. Ajde. He had a lot to say. He had a lot of nothing to say. He had a lot to say. He had a lot of nothing to say. Calm down. Get out your fucking truck. To nail the next rumor. Hayır gazda. To a sin you must die. You must be crucified. For our sins and our lies. Beyler. Dobro. Oni su zbunjeni, nešto. Zbunjeni šalamo dalje. Dobro, prvi utisci. Vaši, pošto mi smo već čula 5.000. Da, pošto smo mi već. Sada na mi. Malo tako. Deluje Malo ima malo notu. onako depresivno, to je osoba koja peva ili napisala pesmu deluje malo depresivno. Meni tu utisci. Na delove deluje malo suicidno pri kraju, ali Zanimljivo. sviđa mi se poređenje sa Isusom. Jesus! I to bi bilo to za sad. Prijećemo možda delo. Da, fuck! Dobro, ajde kažite bar nešto o instrumentalu, pošto to ne Da. mogu čujemo. Pošto Stefan ovdje ne zna engleski ni najmanje, on ne može trenutno o tekstu da priča dok ne počnemo da se bavimo time. Tako da instrumental nešto. Vokali. Vokalno. Pa, fenomenalno. Jej. Sviđa mi se... A te? Sviđa mi se bubnjevi na početku kako Počinje. build-upuju. Mislim da je to bila gitara u stvari. Ono, tik, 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 tik. Da, ali ja mislim da je Adam nešto radio. Samo da je ta gitara. gitara ima tu mogućnost. Kad udariš Stvarno. žicu od nazad, Prazne ono, čaše. Moguće. Šta? Pa zvuči kao da je što pićemo. Kao prazne Da, ja čaše. mislim da on to radi. Nisam sigurna, znači, ali mislim da je to. Dobro, Stefan, znam, nešto Ne, kaže. Stefan. Za gitaru, za nešto. Za bas, Bilo šta? za vokali, vokalno, evo ti to možda kažeš. Pa divni su.
Ali mora glasnije da pričate. Da, Znači, treba da se deremo. ne Divni baš. su. Divni su! U svakom slučaju htjela sam da kažem da kako drugi ljudi vide pesmu. Neki misle da je o L. Ron Hubbardu, koji je inače tvorac Scientologije i Scientološke crkve, šta god je, to nisam upućena u Scientologiju. U neku ruku da, njeni članovi su i Tom Cruise i John Travolta, inače od poznatih. Da. A neki ljudi misle da je... ništa da saznam, ali tako znam, osnovani su. Ja sam kažem, neki ljudi misle da je o Isusu, neki da je o Bill Hicksu, neki Meni Kurt je Cobain, lepo neki... Stvarno. Da. Onda, kako se zove, Henry Rollins iz Bottle. On priča. Šta Kurt Cobain? Onda bivši basista isto, ali ne verujem da se radi o tome. A šta kao da je posvećeno? Neki kaže da je Kurt o Cobainu? Hitleru pesma. Što je Hitler ona kasno. Dobro. Ja kažem samo kako Brazilija. ljudi vide pesmu. Meni je Isus Hristos. Hristos Ima. Isus Hristos. Ne, Ja htjela kažem za gitaru. A da. Da pak. Čije to? Htjela sam kažem gitare obe. Ali ovdje bas dolazi do izražaja. Bas i bubnjevi najviše. Dobro, ajde pređemo na tekst. Ja ću čitat kao inače. Da, čitaj kao inače. Znači ti moram... Pomen! Po našem. Još tako. Dobro. Znači, imaju puno toga da kaže, imaju puno ničega da kaže i nedostajat će nam. Zaista će nam nedostajati. Let's. Znači, je li tu priča o sebi ili priča o nekome? Odlično dano. O sebi, verovatno. Ne, ali ne postoji, na primjer... Tačna interpretacija. Da, kao o tome se radi to ima više Značenja. interpretacije, značenja pesme, tako da. Znači, vrlo verovatno da on možda misli na sebe, znači da peva o trećem licu. sebi, da, Da. priča o sebi u trećem licu, jer možda se osjeća izgubljeno i onda kao imao je puno toga da kaže, verovatno mu se nešto desilo što ga je skroz... Sad je umreo i nema više. Što ga je skroz... Zanimljivo. I verovatno se kao prisjeća starog sebe. I kao... Zanimljivo, kao priča sam sa sobom, unutrašnja borba, Da. ego i... Da, ego. A ja mislim da je možda ovim političarima. Pošto imaju puno toga da kaže, u stvari ne pričaju ništa, nego nam samo mozgove pune. Samo bla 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 i na kraju ništa konkretno nije rekao. A ovo nedostajat će nam, pa nemam pojma možda. I neće baš. Možda umro čovjek. A ne, ali ne može bukvalno da uzmeš, znači ono... Pa znam da ne može, ali možda su smijenili nekog političara koji je... Ali ovo kao ironično će da nam nedostaje. Pa da. Da. Imao je puno toga da kaže, imao je puno ničega u suštini, nije možda toliko da kaže. Rekao je mnogo, a ništa nije rekao u suštini, eto. Pravi političar. Pa. Ili možda ima puno toga da kaže što drugi možda ne smatraju da je bitno, a za njega jest. Pa dobro. Tako da... Dobro, to je nešto. Ili, Neko da. zna. Da, On je možda. puno pričao, to nikom ništa nije značilo, znači opet je bio političar. Možda mu nedostaje stara Ozbiljno. verzija njega samog. Ili hoće da otera tu svoju staru verziju i da postane Ili to. bolja Misliš, hoće verzija da sebe. sahrani starog sebe. Da, znači da. opet je to I onda nedostaje. je to kao, da, može, odlično. Idemo dalje. Bravo. Da, s Bogom. Zašto da? Pa, stvarno zašto da? So long, da. Zar nije logično da Gdje? kako... A dobro, ovo se ponavlja so long. Da. Dobro, da. S Bogom, želimo ti sve najbolje. Kazao si kako te nije strah da umreš, da s Bogom ne plači, niti budi tužan. Ne znam gdje si stigla. Da s Bogom ne plači, niti Niti budi budi tužan. tužan odveć, To je ne na vide hrvatskom. svi mučenici Boga, ali si ti Pa barem probao. odveć. Ali čekaj, stani. Kazao si kako ti nije strah da umreš i onda ne plači. Znači, kao da je umro, ali nije umro. Ne, kao, ali u fazonu neko se žrtvuje za veće dobro, kao, pa brate, šta si očekivao uopšte? A, pa dobro. Pa dobro, da. Pa da, u suštini to je to. S Bogom. A moguće je da je ovo što je Dijana rekla da se poveže sa prvim stihom, na primjer, što je njemu drago što više nije ono što je nekad bio. I da to kaže kao da s Bogom želim ti sve najbolje, Pa da. kao znaš, završavamo tu i sad počinje kao okrećem novi Da. list. Da, Pa da, to su ali- dva gledanje. Da. Stoji nad gomilom i moj glas snažan i prodoran, ne dosjeća. Glasnjav. Oj, si glas snažan. Jedi vola malo. samo kad izađe svaki put. Priča u prazno i upire prst u sve osim u svoje srce. Da. Kako se Či laže.
Kad neko misli da je bolji od drugih, a ne vidi ko je debil, u stvari. To ne mora kao da bude Da, debil. priča u prazno i upire prst. Pa da, to su uglavnom. Oni Sami koji- ne znaju u šta veruju i šta pričaju, a krive drugu. Znači stoji nad gomilom, ne mora da bude, pošto svi misle da je Isus pa kao stoji. Možda bude bilo koja vrsta lidera ili šta god. Ja mislim da je Teo iz inat da bude kao za Isusa, ali da je to metaforički sve Pa, rečeno. Isus je ovdje uzet samo kao analogija ili... Primer, ali nije primer nego kao nešto. Metaforički, da. lider. Kao da svakog navede da pomisli da je, ovo je za Isusa nešto, šta god. A u stvari ne priča o tome nego nešto. Pa da, kao što rekao. Analogija. Moguće. Sve osim u sebe, pa to je kao... Soli pamet. Da. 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 Neko ko A ne vidi sebe. Da. Uopšte. Da. Neko ko se pravi pametno. Da, u suštini. A Ne vidi sluša svoje nikog greške. Da. osim sebe. Znači, nema načina da se prisjetim šta si mi to rekao kao da mi briga uopšte. Dobro, to samo sebe objašnjava. Da. To je možda, sam sebi priča. Priča samo sebi, da je bio nekad možda glupiji. Zavisi Da je bio... na šta sad trenutno. Koju teoriju sad gledamo? Ono Onu da- daninu ili? Da sam. Egoji. Da. Pa dobro. Šta si ti teo tu da kažeš? Ne znam. Pa ja sam rekao što sam htjela. Toliko? Pa i da možda bude političari, pošto oni uvijek se Kao pojavljaju, da. viču, I kao oni su Pričaju ti pravo. tu nešto. Da. Sad nije kao da je mene briga ono šta on priča. Šta si mi to rekao i zaista Toliko je bilo bitno da se više i ne sećam šta si mi rekao. I ovo, zaista si ume da vičeš tako glasno, kao oni su uvijek... Podsjećam Hitlera. Pa vidiš? Kako se daje. Ali jeste. A i Hitler dobro. se jeste plašio da umre, da smatraju neku ruku da je Bog. Da. I što se bravo. bilo I, bunker. ali čekaj, on se plašio, on se plašio da umre, ubio sam sebe. Nije Da, se i meni je preubio, to to je čudno. laž. Pa njemu To je rekao laž. Da je na Ko je To laž? je laž. I dalje. Da, to I normalno dalje. će sam sebe da spali. Kako je Kurt Cobain mogu sebe puškom onda da ubije. Nogom je on to. To svi kažu. Ali... Ne znam. Dobro, Dobro, ovo je već mrak. ajmo dalje. Nećemo to da te odretišem. I ja sam progutao njegovu priču jer sam željan da se poistovetim sa nekim iznad zemlje. Nekim ko se čini da osjeća isto, nekim ko je spreman da povede i nekim ko je spreman da umre za mene. Pa, Ovo se možda odnosi na narod inače. da, jeste. Ljudi hoće Koji da čuju- slepo prate. Da, slepo prati i hoće da čuju. Na primjer, oni Da čuju čuju ono ono što što vole. hoće, da. Da. E, tu možda se pojavi sa a i ovi političarima, političari ili kogo ti Da. priča ono što će hrani tvoju lovu. Ego. Pričate Nego, nego, da, ali bukvalno nam pričaju ono što hoćemo da čujemo. Naravno, i onda I poslije onda... na kraju ne preuzmu nikakve akcije, ništa ne urade. Da, Povodom toga, samo pričaju. brainwashed, da. Da. I Da, i- nekim ko je spreman da umre za mene. Pa da, bukvalno da. oni se tako postavljaju. Postavljaju se kao, ja bi sve za vas, Da. bla bla bla, u Oni stvari toliko brinu o gleda, nama. gleda samo svoju kost. Da. Pa, Naravno, logično. je. Zato penzioneri. Upravo gledaju ga kao u Boga, kao neko ko je spreman, na primjer, da umre za njih. Apsolutno. Kako da ne. Pa to, ali to nam je u prirodi, jer mi uvek tražimo Pa to je normalno. nešto što ćemo da Prirodno. verujemo, neku E, veću pa da. silu. A i tu Uvijek može traži. se poredi sa Isusom. Pa, ali dobro, ali to jeste fora da je to Pa uzeto da, kao, da. Cijela pesma može se postaviti. Pa, Liči istina, na Isusa, pogotovo onda kraj. nije. Da. Znači, A Isus Da. može se povede sa političarima. da, Isus je bio najveći političar od svih. Da. Najveći političar svojih vremena. Od vremena. Dobro. Da, ali da, to sam htjela da kažem, da nama je to u prirodi da slepo verujemo u nešto i Da. Ili hoćemo nekog, hoće da... nebitno Uvek da tražimo li ti je dečko, sestra, brat, prijatelj, Šta nebitno. god. Ko hoće da umre za tebe? Ko bi umro za Ne tebe? da nego da predvodi, Nešto da... mi u stvari hoćemo da mi ništa ne treba da nas neko vodi i da mi samo to pratimo kao. Da ne Ma, moramo da ne mislimo baš svojom tako. glavom uopšte. Ili hoćemo da se neko uvijek slaže sa nama. Hoćemo da neko osjeća isto ko nas. Pa to. Da, dobro, to za vođenje, to je više za politiku. Dobro, idemo dalje. Idemo. Hoćeš li sada? Hoćeš li? Umrti se bude. Da, nemoj da me lažeš. A ne, to je to, da? Nikada, ne. Čujemo, bre. Dobro, nemoj da me jebeno lažeš. I onda nemoj da prekoračuješ granicu puta 3 i nemoj da mi jebeno lažeš opet. Da.
Znači, u prevodu ovo za... Što će kao da umre. Kako da Pa, reći? to je ono što smo i rekli inače. Da, za politiku. Pričaju i onda kad treba nešto da preduzmu, ona, ne. I kao, hoćeš li sad kad je loša Sad situacija, kad hoćeš stvarno li treba stvarno Da. da uradiš nešto? Da. Ovaj deo već ne možemo da sa onom prvom teorijom da je o egu. Da. Koji deo? Hoćeš li da umreš sad za mene? Šta priča sa ovom starom egu, hoćeš li da umreš za mene sad? Da ne bi došlo... Ne, pa ne bukvalno. To ti kažem, ne možda se... Možda i može. Može, ali Kako? da ne shvataš bukvalno. Da, hoćeš. Znaš ti šta hoćeš sad? Molim te svaki put. Hoće picu. Ne može picu. Plodite mala, pa dođi. Ali kako bi to, ajde sad, za... Pa kao, hoćeš li da umreš, ako pričamo o egu, da me pustiš da postanem bolja verzija sebe, da idem dalje. Da umukneš. Da umuknem, pusti me. A, pa dobro, Pusti me da da. napredujem. Da napredujem, da. Čitamo svi vreme. Tvrdio da bi umro za mene i čemu se onda čudiš dok slušaš svoj sopstveni pomen? Imao je puno toga da kaže, imao je puno ničega da kaže. Da. Siđi dole, siđi sa svog jebenog krsta. Treba nam jebeni prostor za drugog ludog mučenika. Da završim. Da bi se uzdigao moraš umreti, moraš biti stavljen na krst za naše grehe i naše laži s Bogom. I čemu se onda čudiš da slušaš svoj sopstveni? Pa da, jesi teo da se žrtvuješ. Eto ti onda gotovo, žrtvovali smo te. Umr si, čuješ sad sopstveni Teo si da umreš, sad si umreš. Umro si, gotovo šta, sad gotovo je to Nema nazad. Kadimo. Ali ne, ja mislim da je... Šta? Ali ne, stvarno da umre. Dobro, ne Opet se bukvalno. vraćamo Se na ego. Ne, ja pričam za političare. A, okej. Zato što kao nemoj da mi lažeš, bla bla bla. Sad kad si smenjen, šta hoćeš? Da. Žrtvovan si gotovo, prošmenjen dalje. U tom fazonu, ne da je Tražimo- stvarno umro. Tražimo A, drugog mučenika. Slušaš svoj sopstveni pomen, to može da bude tipa šta ljudi, u stvari da su ljudi shvatili kao kakav je on, pa kao Može sluša tako. sad šta je svoj pomen. Bukvalno da posledice svojih Da, akcija. Da. To. A dakle, dok smo ti, ne znam, ne sjećam. Da, siđe dole sa A. krsta. Treba nam, dobro, prostor Ali za drugog to mučenika. je, sad opet, Isus, ali nije, Isus. nego tipa kao sa svog trona. A ja mislim da kao... Nego kao on je sve vreme izigravao mučenika na Da, krstu. pa to da. Da, I onda kao siđi dole jer si smenjen Ne, i pravi pravo se. došli smo prestani da drugog. glumi žrtvu. Da. Da. Verovatno u tom smislu. Pa da, kao nisi To. više žrtva, sad će on, pa će... Sad će ovaj da se pravi isto to. Pa da. Ludog mučenika. Da bi se uzdigao moraš umreti. Moraš biti stavljen na krst. Za naše grehe i naše laži. Viš to, pošto je Isus umro za naše grehe i laži, Da. nam uvijek treba neko da spere naše grehe. Da žrtvujemo neko. Uvijek nam treba neko da... Nekog To da može krenemo, isto za ego da bude da, također. Da. Pa Vidimo da, nekog isto- druga, ne gledamo sebe, ono. Da. Isto, Ili, na primjer, i pokazuješ za na svoju, drugi, a ne gledaš sebe. Da. i za svoju patnju i za sve što se dešava ti drugog okriviš. Da. Uvijek je Uvijek neko je kriv. spoljni Uvijek tražiš faktor krivca, da, uvijek tražiš nekog. Nikad ne gledaš u sebe. Da. Ali Ne shvaćam reći su tvoj ego. kad bi bio političar, Dobro. da bi se uzdigao moraš umreti. Kao da Kako je smenjen. za naše grehe i naše laži to je Pa da bi se ironija uzdigao, onda. moraš da glumiš, kao, jao, ja sam tu za vas. Za naše grehe, znači da on nas predvodi šta već. Nije nego kao glumiš žrtvu, kao ja sam tu Da. za sve. Da, Ja sam za uvijek je sve neko kriv, što kriv. bi rekao jedan čovjek. A onda... Pa i političari dosta krive narod. Pa Da, pa naše laži. Realno, da. To je ironija, ja mislim. Da. I ovo s Bogom, S Bogom, gotovo. ako egu pričamo s Bogom prošlom. Što znači da je, ako pričamo o egu, to znači da je postao... Bolji čovjek. Da je Odbacio je postao svoje bolji ego. čovek. Ako pričamo o političaru, to znači da se smenio i... Idemo iz početka. Ili s Bogom u smislu rekao sam šta sam imao. Može. Dobro, može i tako. A zar nema? Opet negdje. Ima on što Bogom. hvali. Čekaj, ima onaj tekst što nedostaje ovdje. You could be the one who saves me from my own existence, warm, while some child might chill. 912. Što god to značilo?
To zadnje ne znam. I ovo sljedeće nam fali i to je to. I pročiti ovo isto. I'm too smart when you're invisible by the bone symbol on you. So he bashes his skull through the window while looking out to the sea, like torment to my ego, and we are amused by this. Dobro, sad Stefan nema pojma engleski. Premijeri Stefan. Ti možeš biti onaj kome može spasiti samog postojanja. Da. Warms while some child might chill. Warn. Warn. Okej, ja sam prošla. Ne znam ni ja, meni to nije. 912. A da tražimo song mini. Ja mislim da Pa ima... tu ima... Može tu ima bar... 912 je za ovo, Scientologiju, ili šta god. 912 New York Street. Ti kažem, Šta je to? Scientologija. Tu se nalazi adresa yes. ove crkve, vjerovatno. Možda se odnosi na lobanju u stvari, ne samo na kosu. Aha. Pa kao smrt. Možda. Možda one koskice. Da. I to, da. Kaži. Ja sam previše pametan dok si Kad si ti ti- Kad si ti nevidljiv, nevidljiv. simbola kostiju. Smrtonošenje. To je kostice. Može i to. Znači ja mogu da odlučujem samo sebi šta mislim i mogu sam da ovo. Nema potrebe neko me vodi za ruku, kao. Da. Kao imam svoje mišljenje. Da, imam to. svoje- Bacio je svoju lobanju kroz prozor. And we are amused by this. Dok je gledao Na more. na more. Da. A možda kao ja sam pametan u smislu imam svoje ja i mogu Kao to, da da. razmišljam, dok Ozbiljno. si ti kao Nevidljiv. invisible u smislu Ne čujem te, ne vidim te. da, niko te ne Da. vidi, samo si jedan u gomili. I bukvalno si osuđen možda kao na smrt zbog toga. Možda, čekaj, taj invisible kid je bacio. Pa da. Ja Jel mislim da? da je to. Zato što možda bacio je svoju lobanju jer nema nikakve koristi od nje jer ga vode drugi. To. I nema A nikakve mozak? koristi od Da. svog mozga, da. Dok je gledao prema moru, kao more je taj ne drugi. Well, Ne, eto, nego more može malo. nosi. More Da, ne nosi. može. Pa More- talasi nosi. Talasi. Reka bi bilo druga, a more... Talasi. Ali more prekrije i odnese. A možda Kao kao... pustiš mozak, možda neko su drugo htjeli misli samo za da- tebe. možda I Pa to to, more, može i to, može. I more nosi tvoju glavu. A šta ako nije si, kao si, nego kao more, ljudi? Pa ne, pa možda. Pa da, kao Moguće. sea of the people. Moguće. A možda će da se utopi u masu. I baci Pa svoj to je um to. kao... Ali looking out to the sea. Pa da, kao hoću tamo da dođem. A možda, ali- a možda je taj deo bačen čisto da dramatizuju celu situaciju. I mi smo svi zabavljeni tim, to jest možda Zabavili mi smo kao Zabavili smo političari se. su zabavljeni jer Možda svi to te sve je slušaju, svi performans, ono. bre, kao, napravi aha. performans. Na primjer, Bacio On je sve glavu. to uradio, a to je bilo kao predstava, samo nije. Pa može i to! Da, Baci! Pogodi. Kao sve. hvala nam Što ste nam se pridružili? što ste nam se pridružili i osobi koja je predložila ovu pesmu. Da. I ako hoćeš neko nešto da predloži, slobodno u komentarima pišite. Da. I to je bilo sve za sada i vidimo u sljedećem videu. Bye! Mašta!